Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Otkos Novosadske televizije. I za večeras, kao i sve emisije do sada koje smo odradili, pripremili smo mnoštvo videozapisa sa terena, kao i mnoštvo gosti ovde u studiju, zanimljivih tema, tako da ćete imati prilike da u narednih 90 minuta saznate nešto više o proizvodnji suncokreta, o manifestacijama raznim, o proslavi jednoj od 20 godina jednog portala iz Agrara, tako da ćemo imati prilike da najavimo i akciju Majevici iz Bačke Palanke. Sve su to gosti koji će biti ovde u studiju, a umeđu vremenu ćemo imati video zapise koje smo vam pripremili. Kiša koja je pala mestimično zaustavila je radove, međutim tamo gde nije padala i dalje se radi, skidaju se usevi. Nažalost, šareno je svuda, kako se kaže, imamo prinose soje od 300 do 1000 i nešto kilograma po jutru, ali šta je tu je. Kada je kukuruz u pitanju, isto zavisno od lokaliteta, zavisno sve šta je dato, gde se nalazi. Međutim, ono što nije za ohrabrujuće i zadovoljavajuće jesu te apsolutno prve količine koje se ubiraju sa svojih njiva. Negde je bilo nula, negde, nažalost, 500 kila, negde tona i po, ali stručnjaci, kako kažu, u proseku ćemo imati negde oko 3,5 tone po hektaru, što bi značilo da ćemo imati oko negde 3,5 miliona tona, ne onih 8 miliona, 7,5, 8 miliona, kako su najavljivali još za vreme setve kukuruza, nažalost. Takve izjave su doprinele da, evo, dođe ova suša, nažalost, pa da nas pokosi i da vidimo da više unapred ništa ne procenjujemo, nego apsolutno trezveno razmisliti, videti kako je na polju, pa tek onda izaći sa izjavama i reći da, imaće Srbija toliko. Ovo što ćemo stvariti, dovoljno, ja se nadam, za ovaj stočni fond da ćemo imati za sopstvene potrebe od 3,5 miliona tona kukuruza, koliko će biti upotrebljeno za naše potrebe za izvoz, vidjet ćemo da li će išta imati kada je kukuruz u pitanju. Što vas najviše zanima jesu te cene kako se kretale na produktnoj berzi, pa ćemo pogledati ovaj slajd da vidite šta se dešava. Kada je kukuruz u pitanju, 8.9. je trgovano 34,20, pšenica u stagnaciji 36 dinara, 7.9. 36,10, 11,5 proteina i soja 81,68 dinara, 8.9. je trgovano. Strelice na dole na svim svetskim berzama, pogledajte i Chicago, i Minneapolis, i Pariz, imaju i kod kukuruza, i kod pšenice, i kod soje cene pad, tendencija pada, kod nas je cena kukuruza rasta i cena soje rasta, kaže, tako da možemo reći prvi ugovori za soju kažu da je 80,50 za novi rod, što je značajno bez PDV-a, ali imat ćemo prilike da vidimo kakva je situacija tek kada se sve ovo završi. Đubrivo, 3,15, ruska, franko kupac, prometuje po cene 92,98, odnosno 102,28 dinara sa PDV-om, što kažu i sa produktne berze iz Novog Sada. To su bile cene, a sve ostale informacije kada je Agrar u pitanju www.agroservice.rs. Sve manje je pasulja, kažu, i u našoj zemlji. Imao sam prilike sa proizvođačima iz Siriga da razgovaram. Kažu da će pasuljove biti zime na trpezama sigurno, ali ćemo umjesto domaćeg kuvati kao i do sad uvozni pasulj. Imao sam prilike u jednom velikom marketu iz Argentine da kupim, u drugom marketu kada sam trgovao iz Kirgistana sam imao prilike da kupim, ali nažalost suša učinila svoje i kažu mi ljudi koji proizvode pasulj na domaćem terenu da ove godine još manje će ga biti u odnosu nego što smo ga do sad imali. Zašto sam rekao pasulj? Pa počela je berba povrća kod nas, posebno paprike. Bili smo do Kovilja, do našeg Brice. Prva priča koju ćete vidjeti, Đorđe Babić, sreli smo ga pored kuće kako sa svoje prikolice pakuje somborku i patlidžanku i prodaje na licu mesta. Kaže da je zadovoljan, ali sa rodom, što se cene tiče zadovoljavajuće, ali sa rodom moglo je više.
Ali ipak ne može kada je tolika suša, potrošio, čućete iz priloga koliko je potrošio benzina da bi ostvario taj rod. Prva priča, trebamo osiguravati useve, kako i na koji način najbolje da osiguramo, kaže iz Dunav osiguranja. Vidjet ćete šta oni po ovom pitanju rade, to su dve priče, a potom prvi gost, vaš i moj ovdje u studiju, dr. Vladimir Miklić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, pričat ćemo o ovoj žetvi suncokreta, kako teče, šta se ostvaruje, gde se može više, gde se može manje, šta još uraditi, kako naprediti i postići te prinose i u ovakoj suši. Krećemo sa emisijom. Vreme je za berbu paprike, a to vreme mi iskoristili da odemo do Kovilja da pozdravimo našeg domaćina. U pitanju je Đorđe Babić Brica, paprikar pravi i rekorder, kad treba, kad vreme dozvoli. Ušao je u sve tajne ove proizvodnje. Uostalom, kad vidite ove plodove u prikolici, jasno vam je koliko je sati. Sad se bere i pakuje, a onda onaj teži deo posla, prodaja. Prodaja po ceni koja će zadovoljiti uloženo i doneti nešto prihoda. Evo razgovora sa Bricom. Pa cena tu i tamo je solidna, ali godina je loša za sve nas paprikare, jako puno zalivanja, pod broj 1, pod broj 2 jake temperature, to što su pričali 40, 39, 8, bilo je 50. Kod mene na salašu, na kućici je pokazivalo u hladovini 50 stepeni. Tako da, to što je pričano tu do 40, to mačku o rep. Ja sam se lično uverio, u hladovini, u salašu, 50 stepeni je pokazivalo. Tako da, zalivanja je jako bilo puno i održao sam je, ajde da kažem, 80% u životu da to sve izdrži. Ima fleka suvi, a ima i lepe paprike, bilo je i prskanja. Mislim, ulog će se izvući, ali da će biti neki plus, neke zarade velike neće. Na odnosu na prošlu godinu, ova godina je jako loša. I reče, niste gasili motore? Nismo gasili motore, dva bunara, dva motora, to je bilo zalivanje. Mahom sam gledao da zalivam noću i do 10 sati prije podne, to je bila maksimala, jer nisam smeo da zalivam po toj jakoj temperaturi, jakoj vrućini. Boja sam se da ne ošurim je žile, da se ne bi dobilo do nekog kontraefekta i bolesti. Sprečavao sam prskanjem, e sad. Koliko imaš prve klase? Pa bit će, šta ja znam, jedno 20 tona, ja se nadam. Evo sad smo počeli prvo branje. Koliko smo zaišli kroz te redove, onako gledao sam, mislim da će biti toliko prve klase. Sad, bilo bi dobro kad bi druga klasa otišla, ko što je otišla prošle godine u Gospodinci u fabriku. E sad vidit ćemo, bilo bi mi posebno drago kad bi mi otkupili. E sad vidit ćemo, sve zavisi od tržišta. Kakva je cena pomenu tržište? Šta se kreće? Pa evo ja sad ovdje iz Petkuće, danas sam prvo branje, na 120 dajem prvu klasu, a 60 dajem tu sa suvom flekom, druga klasa, to kako se dajem na 60 dinara. Kako je potražnja? Pa, potražnja je solidna, malo više se traži patlidžanka i somborka, e sad vidit ćemo. Za dalje ide septembar, pa ja mislim da će biti potražnja još veća. Crvene, tako da će krenuti da se traži većma. Kupci malo zovu, počeli su da zovu, moja paprika nije na foliji, direktna je setva, tako da mislim da će krenuti na ozbiljnije da se traži tu posle, šta ja znam, 15. da će biti potražnja veća. Sve u svemu, kad bi sagledao ovu godinu, s kojom bi uporedio, imaš li? Pa, pre dve godine je bilo ekstra je bilo, bilo i više padavina i rod je bio bolji nego ove godine. Nije mogla ni da se opraši na toj temperaturi, ja jesam zalivo i sve, ali odzgore nije bilo da je ohladi, da padne kiša, da taj cvet može da se opraši, jer na 40 stepeni sami znamo da ne može ništa da se opraši. Tako da ne vole ni ona to, takvu toplotu i takvu žegu. Tako da
I kad gledaš, paprikari će ove godine polovično ili dobro proći? Pa mislim da će polovično. Polovično. Jako puno je letilo plamenca u tri navrata. Tri put sam prs kod plamenca, tako da bi je sačuvao da nema crvo unutri, da ne bude crvljiva, da bude prava. Čak sam čuo i da je bio četvrti nalet prije jedno 10 dana. E sad, ja sam zaštitio. E sad, za sad sam zadovoljen što se toga tiče. Ti odmačiš ili pametuješ? Mislim da će ispasti dobro. I ima li paprike za prodaju sad? Pa ima. Danas smo evo prvo branje ove crvene i ove, kako se zove, patlidžanku beremo evo i somborku drugo branje, tako da bit će dobro. Nadam se da ću isplivati na neku pozitivnu nulu. Bez obzira na sušu? Pa bez obzira. Koliko ste potrošili benzina? Pa počev od proletos, krenuo sam sa tikvicom, pa lubenica, pa evo sad paprika, pa završavamo s kupusom. Do sad na današnji dan 1380 litri benzina je potrošeno, sve je pisano, tako da... Je li skupa proizvodnja ove godine? Pa jest. Dosta skuplje nego... Sigurni za 40% nego prošle godine. Hoće li cena paprike izvući? Pa, ja se nadam da će pokriti, da neće biti neke zarade velike, ali izvućemo ulog, bit će neki procenat zarade, samo to je minimalno koliko se zalivalo i koliko truda, ulaganja, tako da vidit ćemo kad saberemo i podvučemo na kraju, ja se nadam, bit ćemo zadovoljni koliko toliko. Kad pogledamo šta je kukuruz, soja, vrše se 200 kila kukuruza, soje i 800 do tone po jutru kukuruza, barem kod nas, onda se tešim sa ovim mojim proizvodima, sa lubenicom i paprikom i kupusom i kako se zove, sa tikvicama, tako da isplivat ćemo nekako. Da što pre ovu godinu zaboravimo, a? Tako je. Tako je, baš tako. Nadamo se da će sljedeća biti bolja, pa sad raditi se mora, pa sad vidit ćemo. Rekli smo, a Đorđe Babić potvrdio, da je vreme uzrokovalo slabiji rod. Međutim, ono što treba podvući, a to je Bricina rečenica. Bolje sam prošao nego oni sa kukuruzom i sojom, govori sve. Neće se Brica predati, neće ga ova suša demoralisati. Ići će on opet po seme paprike da sljedeće godine nadoknadi sve, jer takvi su rekorderi, jednom omanu, a jednom naprave rezultate za vremena sva. Jer ne kažu džabe, di si izgubio novce, tamo ih i traži. Svaka čast, Brico, na upornosti i svemu ostalom, jer to krasi srpski poljoprivredni svet. Poljoprivreda je delatnost koja sa sobom nosi mnogo rizika. Tako se osigurava usev, kao što ste vidjeli u prilogu koji smo emitovali, a mi nastavljamo dalje našu priču. Pričamo o žetvi suncokreta koja je, čini mi se, u jeku i kakva je situacija na terenu, šta se dešava, ko bi bolje nego stručnjak iz ove oblasti, doktor Vladimir Miklić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novog Sada. Dobro večer, da mi došao, doktor. Dobro večer. Pa, da čujemo iz prve ruke. Žetva je sada stvarno u punom jeku. Ona je otpočela onako kao i obično što biva sa dosta lošim rezultatima. Ipak je godina bila dosta teška na pojedinim, znači, sve je bilo lokalno, kako da kažem, sve nekako, znači, pogotovo na piskovitim zemljištima i prvi neki prinosi bili su po 500-600 kg po jutru, to je zaista, videli smo tamo na piskovitim terenima, znači na severu Bačka i tako. Međutim, odmah, već posle nekog vremena, znači, sve su bili bolje rezultate, ipak godina će se osjetiti, ne verujem da možemo planirati prinos koji smo imali zadnjih par godina, negde oko 3 tone, međutim, neće biti kod suncokreta zaista velikog umanjenja. Koliko će biti oscilacije? Pa, realno, ajde, možda smo na pola žetve ili tako, ali realno je, ili možda sad malo već više, ali je realno da će možda biti jedno 10% manje u nekom proseku nego što smo imali prošle godine. Ako smo prošle godine imali 3 tone, znači negde
A ja verujem iznad 2,5 tone, možda 2,7 ili tako negde, ali što je kažem, za ovu godinu? Pa za ovu godinu je to dobro i to je mala oscilacija. Znači, zaista suncokret se pokazao kao biljka koja stvarno može da, eto i ove, da kažem, stvarno dosta ekstremne uslove, pogotovo kada je temperatura u pitanju. Ja nekako smatram da je veći problem nama ta visoka temperatura koja dolazi nego baš možda i nedostatak padavina, mada jedno prati drugo. I to nije velika oscilacija, a još kad se zna da je ta površina ove godine rekordna i da imamo negde po nekima i 280.000 hektara, to onda znači da će biti, znači, suncokret zaista u odnosu na druge proletnje biljne vrste znatno bolji. Rezultati su dobri, mi kao Institut za ratarstvo i povrtarstvo smo vrlo zadovoljni, ove godine smo pustili nekoliko novih hibrida, inače naš sortiment je dosta nov i ti rezultati koji dolaze sada ovako sa nekih relativno normalnih terena, sa, da kažem, relativno solidnim zemljištima, su zaista dobri. E sad, kada ste pomenuli solidno dobro, neću da dužim dalje, nego ćemo odmah da pogledamo. Srđan će nam pustiti priču od jednog poljoprivrednika iz Srema, pa ćemo ponovo se vratiti u studiju da komentarišemo. Odlično. Šaroliko je lane bilo, ali ove godine, recimo, suncokret sejem krunu, već 3 godine. Moram da je pohvalim, da je kruna, kruna je. Znači, znamo što je kruna, nose krunu, nose kraljevi i Novi Sad može da se nosi krunu s njim. NS. Znači, imao sam preklane, sam ga prvi put sejao, znači 2 tone 400, lane 2 tone 300, ove godine 2528 kila po jutru. Znači, parcela je bila jutro i četvrt, 3160 kila je dala parcela. Sa novoj suši? Tako je, bez đubriva, znači ni grama đubrija nisam dao, jer đubrije je bilo skupo i onda lane je to odradilo kako je. I... Pa ko će to da ti veruje? Evo, papir, mislim, tu je prinos i tu je bio i Jaroslav Fabri, što s njim radim, i on je tu skido, kombajner je tu, Je li to do domaćina ili do hibrida? Pa prvo zavisi mnogo kako se uzore, kako se spremi, kako ćeš uzorati, kako ćeš spremiti, tako ćeš žnjeti. Znači, mora se na vreme uzorati, znači na vreme pripremiti, na vreme posejati, optimalno roku sve. E onda, mi u našoj moći je od korova da se izborimo, a što je u Božim rukama, tu ne možemo ništa. Vi ste imali malo više kiše? Pa onako je bilo, možda je na vreme, evo soje su upet, ja soju ne sejem, radi toga što soje su jako se ljudi loše prošli sa sojom. Ja svima savjetujem mjesto soje i govorio sam ljudi, soja mora biti u zalivnom sistemu, volim ja soju, ona daje, znači, mahunarka je popravlja zemlju, daje taj humus, ali ne vredi, bez kiše ona ne, 300 kila, mislim 400, to je... podbačaj za soju velik. Znači šta nju znači ima ovako po glavicu, ovako ste, nije visok i ne pada. Znači i dobar prinos daje. I ne mogu da verujem da si dobio toliko na ovoj sušnoj godini krune. Pa znate kako, list mu je bio zelena glavica suve od jedan put i sa 7,6 vlage. Prosušio se, šta je, daj neku skidaj ga, reku, još će biti suljim. Doktore, videli smo ovu priču. Kakav je komentar i da li zaista ovakvi ljudi, ovo što imamo prilike sa terena da pričam sa ljudima, suncokret je već onako, kao što ste rekli na početku priče. Ima zaista i odličnih rezultata. Znači, ove godine, evo, gospodin, znači, primjer, je ovo divan primjer i vidimo da su, što se tiče klasičnih, znači, hibrida suncokreta iz našeg sortimenta, iz našeg portfolija, NS Kruna je stvarno ove godine odlična na mnogim, mnogim terenima, od svakud nam stižu dobri. Ona je hibrid koji je negdje oko skoro 6-7 dana ranije od ovih, znači od tipičnih srednje ranih hibrida, što je jako važno. Znači, ranost je jako važna kao način da se izbjegnu te izuzetno visoke temperature u najkritičnijim fazama razvoja. Znači, mi mislimo da je jedan od odgovora i rana setva i ranost kao ranost. Kruna je stvarno odlična i Ronin bi morao da izdvojim. Ronin je, znači, i u proizvodnji ove godine fantastičan, zaista. Od ovih klasičnih hibrida, isto dobijamo odlične rezultate. Kod Krune bi još samo izdvojio to što je rekao gospodin, znači izuzetno nizak hibrid, ja mislim najniži hibrid koji je trenutno na tržištu, sa tim položajem glave, hibrid koji jednostavno ne pada. Znači, ja sam video, sedim se u Mitrovici pre par godine kad smo ga još ispitivali, pa
i mnogo oluja, mislim, sve je ležalo na sve strane, onda vidim, samo da u ponavljanjima stoji jedan hibrid koji nije... Znači ima neku tolerantnost tu koja... Nizak je, jako mu je stablo, dosta debelo i to sve zajedno, da kažem, po fizičkim zakonima mu daje tu neku... I koren mu je dobar, to je isto jako važno. Dakle, izdvojio bih tu i Chironin, dobijamo sada već dosta rezultata odličnih, koji je, mislim, naš najprinosniji hibrid. Već imamo inači 27, preko 27 meteri smo dobijali rezultate, znači po jutru, što je zaista odlično, pogotovo kad kažem u kojoj godini pričamo. I ja bi morao da izdvojim, znači, iz Sumo grupe dva potpuno nove hibrida, koje smo jedan pustili prošle godine, prvi put 8002, drugi ove godine, znači 8005. Ta dva hibrida ove godine svugde, odakle god dolaze rezultati, znači odlični su. To su i Sumo grupe, potpuno nov sortiment, na njima ćemo temeljimo narednu sezonu. Narednu sezonu. Dva gledalca možemo uključiti. Ukoliko vas ova tema zanima, da postavite pitanje doktoru Mikliću. Ja se nadam da će dobiti adekvatne odgovore. Doktore, postavlja se pitanje pouke i poruke iz ovakvih godina. Imali smo ovakvih godina, suncokret je uvek tu negde tolerantniji bio u odnosu na sve ovo. Šta bi iz ove godine mogli da izvučemo kao pouku proizvodnji ove uljarice? Pa, u svakom slučaju, ono što sam već i rekao, mi smatramo da jedan od načina kako ćemo se boriti u budući sa globalnim promenama klime jeste, to ne važi samo za suncokret, važi za sve, morat ćemo ići na rani sortiment, to je sigurno, znači, jer ćemo na taj način, iako rani sortiment po defaultu ne može da da prinos kao što daju, znači, hibridi pune vegetacije, najčešće ne može, i u nekom prosjeku. Ali nas klima tera nam. Ali mi moramo, znači, da izbegnemo, još suncokret je tolerantan, ali, znači, ako vi u cvetanju imate tako visoke temperature, vi morate pomeriti period cvetanja za nešto ranije, da to ne dođe onda kada su temperature već malo ne, evo, 40 ili na koliko već dođu. Na nedavno održanoj konferenciji svetskoj o suncokretu koju smo mi organizovali u Novom Sadu u junu ove godine, jedna od tema, jedan od radova vrlo zanimljiv je bio mogućnost gajanja ozimog suncokreta. Naravno, ne u našim agroekološkim uslovima, ali to se može raditi na jugu Španije, to se može raditi u Maroku i tako dalje. Ljudi su vrlo zainteresovani, pokušavaju da nekako pomere te faze i da malo izbegnu, jer naravno navodnjavanje i tamo gde ga ima, sigurno suncokret nije prvi izbor. Mada, ko zna, suncokret je dosta isplativa kultura kad pogledamo ove godine i cenu i sve, znači možda će ga, što kaže, neko razmišljati o njegovom navodnjavanju. U svakom slučaju, sigurno je da i dalje treba se držati plodore, da to uvek, znači ne treba sada, zato što zaista on, eto kažem, podnosi ove uslove, plodore, kažu, ajde kolege, isto čak i agronomi, pa nema više stereocinije, malo je, ima mnogo manje nego što je bilo, zato što ipak uslovi nisu više takvi, ali ima bolesti koje su tipične za sušne. Znači, mi sada sve više imamo bolest zvanu makrofomina, koju ljudi ne prepoznaju još uvek, ali koja umanjuje... A je li može ona donese neki rod, nešto značajno? Da, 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 ona može, da sad... Još uvijek nije tako drastično kao što je to mogla stereocinije i nema je toliko puno, ali jednostavno i u suštim uslovima imat ćemo nove insekte, imat ćemo nove bolesti, već imamo na kraju krajeva, na nekim drugim biljnim vrstama još i više, tako da sve su to stvari zbog kojih se plodored uopšte i vrši. Plodored je jedna od mera koja omogućava dobro iskorištavanje hraniva, vode i tako dalje. Ako mi njega ne puštujemo, to sigurno će se odraditi. Znači, evo, gospodine, čak bez đubriva... To sam htio da pitam, upravo taj primjer sada kada postavljamo... Znači, sigurno je, očigledno, znači, to je klasičan hibrid, očigledno on se izborio protiv korova, znači, nije imao problem, nije morao ići na takozvane hemijske hibride koji dominiraju na tržištu Srbije i u redu je to laka proizvodnja, jednostavno i sve, ali... Mi uvek kažemo, treba čak i tu, znači, ne ići stalno sa sumo hibridima, ekspres, nego mešati klasika, zna se po prinosu uvek top. Znači, ako suviše često, a to kaže i taj stewardship, odnosno upustvo proizvođača herbicida, da ne možemo ići stalno s jednim istim herbicidom, jer time faktički forsiramo korove, znači i te neke spontane mutacije koje se javljaju, radimo genetički pritisak i pojavljuju se rezistentni korovi. Ali ne mogu da shvatim ono što sam prošetao sada, taj divlji suncokret i sa gospodinom Maliđom hoću da pričam na tu temu, neverovatno koliko je divljeg suncokreta. Da, to je prosto neverovatno i jedan od razloga je što se, da kažem, prvo se zaista teško suzbija,
ali je jedan od razloga što se negde, znači, ne poštuje plodored. Znači, vi onda... Je to to, a? Sigurno na... Ima neku na vezi, doktor. Halo! Halo, dobro večer. Dobro večer. Pozdrav. Zovemo iz okoline Obrenovca, zanima nas cena suncokreta. Hvala što nas zovete, hvala što nas gledate. Doktor nije baš onako sad vičan o tome. Mi pričamo o toj agrotehničkoj meri kompletno, a sa cenom ćemo videti nekog od ovih ljudi kada bude prerađivača, ako bude želeo da govori na ovu temu. Nešto ukratko da kažem u našoj okolini... Kako je situacija? Kako je situacija kod vas? To sam hteo ja vas da pitam. Pa, tu je oko 2,5 tone do 3. Bravo. Pa za ovo doba godine, boga mi, pa, ja mislim da solidno. Ali nas cena iznenađuje, kaže 65 dinara i 20 para, a do 73 dinara niko ne zna dalje ko plaćaš. Nažalost, potpuno sam saglasan sa vama, to je bilo i onda priča kad je bilo, kad su pustili buvu da će biti preko 100 dinara i ovde smo pričali u emisiji o tome, ne znam kome sve to treba. Upravo su te izjave koje stvaraju neku konfuziju kod poljoprivrednika i kod svih nas. Pa ja 50 godina obrađujem zemlju, ali nijedna godina nije dobra. Svaka godina priča za sebe, je li tako? A ovo je sad pretjerano, dok su bile, kako da nazovem, u Novom Sadu i ovima sa traktorima tamo na ulicama, obećana cena 70 dinara. Sad niko o toj ceni ne priča 70 dinara. Niko više i ne spominje, kao da se ništa nije ni desilo. Pa no, su jad i beda dok se... Nažalost. Hvala što nas gledate. Doktore, ove... Sad u ceni ne možemo mi tu da... Ne, teško je reći, zato što uredba je izašla. Uredba stoji na sajtu, znači, Vlade Srbije, uredi, znači, piše, znači, koji deo će cene, znači, država, očigledno, znači, nadoknaditi, ali kada i kojom dinamikom, ja to još ne znam, malo sam sa kolegama iz rudarske industrije pričao, nisu oni još upućeni, oni daju svoj deo, a ovaj drugi deo bi trebao da regulisan po uredbi, verovatno, ako je uredba doneta od strane Vlade. Naravno, ja verujem da će se ispoštovati i ispuniti. Da će se to... A ovo što ostvarili prinose oko Obrenovca 2,5 tone i nešto, mislim da... Inače, ove godine situacija takva da je u okolini Beograda bolja situacija sa većinom usava. Imali smo malo više padavina, to je činjenica. I sad vi kad se... Ide sve prema glavnom gradu. Da, ne samo... Zarade novaca, nego i kiša. Da, bilo je tu više kiše na tim delovima, tako da imamo mi i u Mačvi i u tom delu Obrenovca i vamo kad se pogleda, u okolini Beograda se može vidjeti jako dobrih parcela, boljih nego recimo nekim drugim delovima. Imali su nešto više padavina. Doktore, to je dobro. Koliko ćemo imati suncokreta Srbija da proizvede i kako je kvalitet, će li biti dobrog... Realno je da ćemo mi imati možda i 750.000 tona. Znači, ukupne proizvodnje sa 275 ili 280.000 hektara, pa ako bude 2,7, to je negde blizu, znači preko 700.000 tona u svakom slučaju, pa ide do 750. Što je naravno velika proizvodnja, pa mi sa tom proizvodnjem idemo među 10 najvećih proizvođača sveta. Znači, ako Evropsku uniju posmatrate kao jedan, ajde kažemo, entitet, i to je dobro. Kvalitet još ne možemo da kažemo. Rano je, prvo što je počelo bilo dosta loše, na nivou oko 40% je bilo ulje. Vidjet ćemo koliko će to biti. Koliko je i taj kvalitet bitan i fabrikama ulja, naravno, znači... Uljanski vrede, naravno. Jeste, i zbog sada ove cene, koliko će da kraju i da košta ta litra ulja. I to je nešto što će... Na što će uticati ne samo ova cena iz uredbe, nego i sadržaj ulja, jer, znači, koliko će se ulja isceniti. Međutim, kasnije je dosta bolje bilo. Mi inače, kada radimo oglede, moramo sačekati da se stabilizuje, da kada svi ti fiziološki procesi u zrnu, onda dobijemo tačan rezultat, tako da je malo rano za ulje. Nešto je niže, izgleda da je tako, ali ajde da kažem, sačekat ćemo još da vidimo. Kada očekujete završetak žetve? Pa sad, ja verujem da će sad izuzetno intenzivno da ide. Malo je to kasnije nego što smo se možda i nadali. Mi smo mislili da će možda ići brže, ali i bolje što nije tako prebrzo. Ja sam siguran da će u narednih, pa da kažemo, dve nedelje gro biti... Ukoliko ne prekidaju kišu. Ako ne bude neki veliki prekid kiša, ali suncokret je već suv, on, ja mislim, i kad padne kiša... 7,6, kaže daj da... Čim se to malo prosuši, možda se radi. Danas je mehanizacija toliko savremena da možete raditi, mislim, ljudi...
pogledajte znači, kako zelen sunca kad beru. Semenski, to nismo nekad mogli da zamislimo. Semenski znači. Kakav će biti? Semenski je dobar, mi smo počeli žetvu semenskog suncokreta i rođenske linije i znači, hibridnog semena. Ono što za sada imamo solidne prinose, dobre za ovu godinu, zadovoljni smo. Sve što, obzirom da je suvo zrno, očekujemo se kvalitet biti odličan, tako da i to ćemo znati. Kod suncokreta imate taj period 30 dana posle žetve, dormantno seme spava, još ne znamo kvalitet, znaćemo ga za mjesec dana posle žetve, ali mi smo dosta zasnovali, Srbija nam je naravno glavni target, ovi danas su seli baš da se malo neke stvari ćemo menjati ove godine u prodaji našoj i bit ćemo vrlo konkurentni, to je sigurno. I po pitanju znači, cena i po pitanju kvaliteta semena i kvaliteta tretmana, gde postoje neki problemi jer se dosta fungicida povlači za tržišta, odnosno nisu više dozvoljeni, ali ima alternativa i već smo preduzeli korake, imat ćemo odličnu ponudu i ove godine. Doktore, meni preostaje da se zahvalim što ste bili gost i nadam se da se vidimo pred tamo završetak žetve i onda da pripremamo za predstojeću setvu. Hvala lepo, sljedeći put sa više informacije o svakom slučaju, ali evo, suncokret nas nije razočarao ni ove godine. Puno hvala. Hvala vam. Doktor Vladimir Miklić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, idemo da pogledamo jedan EPP blok, pa ćemo vidjeti da ugostimo Vladimira Živkovića, Žileta iz Udruženja vinogradara i vinara, voćara Buronj, Boronj iz Čuruga. Za predstojeću setvu birajte Axereal, proverena semena vrhunske francuske genetike. Najprinosnije sorte pšenice i ječma već dugi niz godina siguran su izbor mnogih proizvođača. Axereal za pun silos i stabilan prinos. Pokrenite Prinos Plus u strnim žitima na vreme. Sistiva, jedini fungicid na svetu kojim tretiramo seme, a štitimo list. 360 stepeni zaštite od setve do proleća. Puna prevencija od bolesti. Odličan razvoj korenovog sistema. Bolji porast i veća lisna masa. Jačanje imuniteta i kondicije biljke. Sistiva. Nova generacija fungicida. Prinos plus za profit plus. Uz BASF rešenja za poljoprivredu. Prijatelju moj, nikad ne možeš da predvidiš sve okolnosti. Za čas se vreme promeni. Dođu neke struje iz stranih voda. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put. Kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je Lagana ekipa u pohodu ka svom debitantskom koncertu na Kopaoniku. Krenuli su da prše, ali su ipak prokuvali. Međutim, opravdali su svoje ime, jer su znali kako da maleru lagano stanu na put. Duna, pomoć na putu. Poljoprivrednici, za predstojeću setvu birajte Axereal, proverena semena vrhunske francuske genetike. Najprinosnije sorte pšenice i ječma već dugi niz godina siguran su izbor mnogih proizvođača. Axereal za pun silos i stabilan prinos. Dunav osiguranje kao osiguravajuća kuća uživa veliko poverenje među poljoprivrednicima Šumadije, jer je upravo iz tog kraja najveći broj klijenata odabrao da svoje zasade i gazdinstva osigura u ovoj osiguravajućoj kući. Kompanija Dunav osiguranje tradicionalno učestvuje na Kragujevačkom sajmu poljoprivrede sa ciljem da pre svega edukuje poljoprivrednike o značaju osiguranja u toj oblasti. Šef odeljenja interne prodaje u Kragujevačkoj filijali Dunav osiguranja Marina Stojanović ističe da je primetno sve veće interesovanje poljoprivrednika za osiguranje kako useva i plodova, tako i životinja. Kompanija Dunav osiguranje, to je glavna filijala Kragujevac, ima veliki udeo zaključenih polisa useva i plodova, kao i osiguranja životinja. Kada pričamo o osiguranju useva i plodova, zaključuju se polise koje
pokrivaju osnovne rizike, a to je grad, udar groma i požar, a što se tiče životinja, tu je uginuće i prinudno klanje. Kada pričamo opet o osiguranju useva i plodova, treba reći da su u ovoj godini zaključen je veliki broj polisa koje su pokrivale gubitak količine i kvaliteta, a odnosi se na osiguranje voća, ali ništa manje značaj nije bio i u osiguranju prolećnog mraza iz razloga što su sami vremenski uslovi doprineli da naši poljoprivredni proizvođači razmišljaju na tu temu. Među poljoprivrednicima koji su svoje proizvode izložili na sajmu su i oni koji se već skoro dve decenije osiguravaju u Dunav osiguranju. Poljoprivrednik iz Gruže Dragan Spakić ističe da je osiguranje jako bitno jer, kako kaže, poljoprivrednici rade pod vedrim nebom, a za svoje iskustvo sa Dunav osiguranjem ima samo reči hvale. Osiguravamo dugi niz godina, sigurno posle 2000-te se osigurava non stop, ali hvala gospodu Bogu, te nisu dolazili da procenjuju štetu. To se tiče osiguravajuće kuće Dunav, izuzetno imamo korektnu saradnju, maltene oni svi su mi moji osigurani, imovina i hale i sve ovo što sejemo i radimo, i za sad je tako, dok se ne budu pokvarili, a sad su izuzetno, ipak je Dunav, Dunav. Izložbeni štand Dunav osiguranja su posetili gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić, kao i državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Željko Radošević, koji je istakao značaj osiguranja u oblasti poljoprivrede. U toku prvog dana sajamske manifestacije kompanija Dunav osiguranje u cilju edukacije poljoprivrednika organizovala i radionicu u okviru koje su govorili predstavnici Dunav osiguranja, Ministarstvo poljoprivrede i uprave grada Kragujevca. Poljoprivredni sajam u Kragujevcu traje do 11. septembra. Videli ste kako je bilo na Šumadijskom sajmu u Kragujevcu, a imali smo prilike i da sa njima razgovaramo na ovu temu, ali osiguranje Dunav je i tamo prisutno i zaista treba se osigurati. Sada najavljamo jednu značajnu manifestaciju koja će se držati u Čurugu, a čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim Vladimira Živkovića Žileta iz Udruženja vinogradara, vinara i voćara Boronj iz Čuruga, sekretara Udruženja. Dobro večer, dobro došao. Dobro večer, hvala na pozivu. Ajmo ovako, podmah ćemo da krenemo Žile, tako ćemo krenuti. Nećeš zameriti. Većina me tako izgleda. Da, većina je tako poznaju. Sve pripreme teku onako kako ste planirali. Šta se to održava, šta će se održati 17. koja je po redu, šta se sve dešava i eto da upoznamo naše gledalce, o čemu se radi, zato nisam rekao odmah. Pa, pripreme su počele još pre dva meseca. Mi smo na izvršnom odboru doneli odluku da i dalje nastavimo, ovo je mala tradicija, tradicionalno peta čuruška rakijada, i već smo putem društvenih mreža gde smo članovi velikih rakijskih grupa, koje pre svega na to mislim pančevačku grupu Rakija Rakijaši, udruženje proizvodača voćnih rakija i žitišta, Gornje Podunavlje, Apatin, Gajićevo i tako dalje. Mi sa njima sarađujemo, mi od njih puno učimo. Odlazimo na manifestacije, tamo snimamo situaciju. Kradete zanat. Krademo zanat, mada i oni nisu ništa stariji od nas, i oni 5 godina... U povoju i oni, a? Da, ali su znatno veći. Veća manifestacija, i tako da smo dosta učili, dosta čitali, dosta smo razmenjivali iskustva u neposrednoj priči kad odemo na te manifestacije. Stvarno nesebično, pogotovo bi istakao predsjednika Udruženja proizvođača voćnih rakija i žitišta, gospodina Tucića, koji nam nesebično stvarno pomaže i u odabiru sudija i kod tehničkih stvari, da. Kad pominjemo sad i sudije, kad pominjemo sve, vi ste od ranije to raspisali, kako to ide? Sad je peta već po redu, imao sam prilike pre druga, kad je bila, čini mi se, gosti su bili tako iz Udruženja, i baš smo pričali na tu temu, evo već sada peta i boga mi, od negde 50-60 koliko je bilo uzoraka, sad smo došli na? Na,
Krenuli smo 2018. godine, to je novo rukovodstvo tad došlo na ideju da otpočnemo i rakijski program, pored vinskog... Vinskog bala koje... Vinski bali, noć mladog vina i tako dalje. I ovaj rakijski program i u početku je bila ideja da to bude lokalno, karak nešto između... Sramežljivo nešto je bilo. Da, nešto između naših članova kojih, moram to da napomenem, već danas ima 70. I tako malo da se ustakmičimo na Megdan između nas i eventualno tako iz opštine ako donese uzorke i tako. I tako je bilo prvi put 50-ak, drugi put već malo više. Da bi prošle godine eto, izašli na 200 uzoraka, ljudi su slali uzorke iz cele Srbije, od Apatina do Raške. Toliko interesovanje? Da. A za ovu? A ovu godinu smo malo žestoku kampanju i krenuli ranije, što je veoma važno. Imali smo 25 dana da prikupljaju uzorci. Znači, 25 dana smo uzorke prikupljali, što poštom, što lično u prostorijama naše kluba, udruženja. I sa svih strana prikupljeno je 350 uzoraka. Jeste iznenađeni? Jako, jako iznenađen, prijatno. Sa tim brojem prijavljenih takmičarskih. Što moram da napomenem da smo od ove godine međunarodno, znači Čuruška rakijada, međunarodna manifestacija. Šta znači? Pristigli su uzorci iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, iz Hrvatske i na ono što smo posebno ponosni, s naše svetinje, sa manastira Hilandar, stigla je... Znači, sa Hilandara stigla je rakija za ocenjivanje. Rakija, njihova čuvena Cipuro, gde su oni najbolji svetski proizvođači tog pića. Znači, taj dan će li biti to za probu te... Kako da ne, kako da ne. I moram da istaknem da su i oni pobednici kategorije specijalnih rakija. Je li bilo teško komisiji? Koliko je komisija zasedala? Da li još traje ili je sve to već završeno? Ne, završeno je, za jedan vikend je završeno. Pa nije bilo lako. Mislim, članovi, predsednici komisije su nam bili Goran Adžić, tehnolog iz Čoke, Horvat Laslo, međunarodni sudija iz Temerina, Aleksandar Tucić, predsednik udruženja voćnih rakije Žitišta i sudija, i Gavrilo Davidov, on je isto sudija rakijski. Oni su predsjednici i svako od njih ima još 2-3 člana i bili su podeljeni u 4 ekipe. Kako li su? Samo prošli na kraju? Pa, bilo je teško, ali kako propis nalaže, tako je išlo. Znači, obavezno je bila tu voda, kisela voda, komadići hleba. Po pravilniku rade sve. Mladi sir, jeste. Tako, neutralna hrana. Dosta su pravili pauze, između svake kategorije su pravili, jeste. I sad kada sve to vidite, šta će se tog 17. održavati? Ajde upoznamo gledalce. Pa, 17.9. od 15 časova u bašti našeg udruženja, koja je predivan jedan ambijent u centru Čuruga, kod pijace, će se održati završni dan dodele priznanja, medalja i nagrada i nagradna igra za učesnike koji su poslali i predali 3 i više uzoraka. Time smo hteli da motivišemo ljude da što više šalju. Oni će učestovati u nagradi koja ima veoma bogate nagrade. Znači, obezbedili ste, razmišljali ste na sve. Jeste. Kakve ste nagrade? Pehari, šta se dobije to? Pa, tu je, pristigli su uzorci u 11 kategorija. Znači, 10 su rakijske kategorije, jedan je liker. I svaki pobednik kategorije dobije pehar i dobija jedan prigodan poklon u vidu balona za rakiju. A prva 3 nagrađena, znači, treće po rangu, drugo i najbolje ocenjena rakija manifestacije dobije vredne nagrade. Pre svega velike pehare, pa onda Prokronsku burad od 100 litara kao pobednik. Boga mi, vi ste se potrudili da zaista učestvujete. Hrastovo bure Barik Cvetkovića,
kao drugo. Zaista vredne nagrade. I polupropilensko bure kao treće mesto u 100 litara. A šta je za goste? Za goste, naravno, ja bi ovom prilikom voleo da svi oni koji su predali uzorke, koji su imali volju i želju da predaju uzorke, da i dođu, da imaju isto takvu želju i volju da dođu i da... Iako njihova rakija možda nije prva, druga ili treća, nebitno, nego dođemo da se družimo. Drugi put će biti bolje. Upravo tako, važno je učestvovati. Važno je učestvovati, ali čeka ga lep provod, čeka jedna lepa dodela medalja koja će trajati možda sat i po vremena i nakon toga večera, muzika i druženje. Za svakog ponešta. Znači sve njih pozivam koji su doneli uzorke da obavezno dođu po svoje nagrade da bi učestvovali i videli kako je kod nas to lepo, a pozivam i ostale koji nisu. Ima neke kotizacije, mi koji dođemo ovako, koji nismo tu? Ne, svi su dobrodošli koji dođu sa strane, mogu besplatno da probaju uzorke. Znači da vide, da i oni budu ocenjivati. Imaće ovakav bilten jedan ispred sebe, ugraće, pogledaju kako je koja rakija ocenjena i po tom šifri će moći da idu da traže tu rakiju i da probaju. Zaista, svaka čast. Je bilo teško organizovati žile? Pa jeste, jeste. Verujem. Dugo, i šta je još problem, septembar je dan, mesec manifestacije. Mesec, da. I onda je to jako teško. Septembar je mesec jada. Ja, da. I onda... Mnogo je jada u septembar. Imao mi organizacioni odbor, ali taj uvek neko manje, neko više radi, neko više potegne. Dobro, ali ipak tim uvek se tu skupi, neko više, tako da timski uvek se to doprinese. Tako je, tako je. Voleo bi da... Samo spomenem da je pobednik manifestacije... A vi ćete već da proglasite sad ovo? Pa, mi imamo rezultate. Već imate rezultate, tako da tamo ne mora. To je zvanično, da je pobednik manifestacije ekskluziva, da. Vladimir Mijanović iz Novog Sada, vaš sugrađanin, sa Kruškom Viljamovkom od prošle godine i sa velikom, visokom ocenom 19.75. Drugo mesto je naš meštani Čuruga, Radovan Miličić sa šljivom Barik iz 2012. godine, ocena 19.4. To vredi doći da se proba. Obavezno. Treće mesto manifestacije Joca Botoški iz Kaća sa lozovačom Neoplantom 2019. ocena 19.3. Znači to su prva tri mesta. Prva tri mesta, a pobednici kategorije biće tamo. Biće prilike na licu mesta kad dođemo da to saopštimo. Bilo je teško, pitali ste da je bilo teško, jako je teško bilo. Mi smo udruženje koje se finansira isključivo iz članarine i u klubu, da, 70, da. U klubu to što napravimo od pića, to i konzumiramo uz neku minimalnu cenu, da pokrijemo neke tehničke potrošnja, ne znam, svetla, sjelica, ono. Ali moram da istaknem i da smo po konkursu za udruženja od ove godine od opštine Žabalj dobili značajna sredstva koja su nam puno pomogla u organizaciji. Da, opština Žabalj, zaista i turistička organizacija dosta dobro. Puno su nam pomogli da ovo sprovedemo što bolje. Žile, puno uspeha u organizaciji. Ja se nadam da će to biti, ne sumnjam, znači centar sveta će biti, svi putevi će voditi u Čurugu tog 17. kao i uvek. Tako da ne sumnjam ja u vaše sposobnosti organizaciju. Želim pun uspeh u organizaciji, da to bude najbolje što želite da tako se isprovede u delu. Hvala puno i vama poziv da dođete. Poziv je uručen, ja se nadam tu će naša ekipa da boravi i da budemo tamo na licu mjesta, zabeležimo sve što ste vi pripremili za taj događaj, petu Čuručku rakijadu koju će održati u subotu 17.9.2022. sa 15.00, bašta udruženja Boronj u centru Čuruga. Eto, poziv za sve vas. Hvala još jednom. Hvala. A mi nastavljamo dalje. Poljaćemo jednu priču Miskantus i kmetiju Borko koji koriste izvanrednu priliku, znači u Sloveniji taj seoski turizam. Mi smo na sajmu u Gornjoj Radgoni obišli. Taj seoski turizam trebalo bi preslikati da i ovde u Srbiji imamo tako nešto kao u Sloveniji. A potom kolega Đorđe Simović, novinar, će biti urednik portala Poljoprivreda, bit će ovde vaš i moj sagovornik.
Kmetija Borko je posebna u jednom drugom poslu. Ovi ljudi na jednom hektaru gaje miskantus. U pitanju je visoka trava izuzetnog energetskog potencijala, pa je korisna za proizvodnju energije i drugo. Miskantus ostaje na istom zemljištu oko 20 godina. Najbolji predusevi su mu prirodne trave i leptirnjače. Može uspevati na površinama koje nisu pogodne za gajanje njivskih useva jer nema velike zahteve. Na ovu temu razgovarali smo sa profesor doktorom Miladinom Ševarlićem. Evo vidite kako izgleda ta biljka. Vidite, to je praktično jedno 3 metra u visinu, a možete da raste do 4,5 metara visine. Srbija, nažalost, ne koristi svoje raspoložive resurse, jer imamo preko 400.000 nekorišćenog poljoprivrednog zemljišta, hektara, i imamo dosta žetvenih ostataka koji bi se organizovanim sakupljanjem mogli koristiti za proizvodnju, u bioenerganama za proizvodnju gasa, a osim toga i za proizvodnju vrlo kvalitetnog organskog humusa, da bi popravili strukturu zemljišta u nedostatku stajnjaka. I posebno kad se radi o proizvodnji čičoke, imali bismo prinos od 20 do 50 tona krtolastog dela proizvoda za farmaceutsku industriju, zatim za proizvodnju alkohola i niz drugih proizvoda na bazi te krtolastih delova biljaka, a imali bismo i nazemnu proizvodnju do 200 tona zelene mase godišnje po hektaru, ili ukoliko ostavimo da se završi vegetacija, onda bismo taj nadzemni deo koji je praktično ima strukturu kao i suncokret sabljika mogli koristiti za proizvodnju peleta. Pa ovo je očigledno možda četvrta, peta godina korišćenja, jer vidite koliko ostataka miskantusa postoji dole na dnu. Praktično se stvorila jedna tampon zona i imamo sada ovo što doprinosi praktično poboljšanju strukture zemljišta truljenjem, dolazi se do humusa i sam sebi obezbeđuje praktično đubrenje. Ima dosta zelene mase, kažem, može da ide i do 120 tona zelene mase u uslovima navodnjavanja i prihranjivanja đubriva. Dakle, lepo je kada donesete jednu ovu sliku koju nismo imali prilike da vidimo i da naše gledaoce upoznamo sa miskantusom. Miskantus je višegodišnja biljka. Ulaganja u njegovu proizvodnju nisu velika, a može se gajiti na različitim tipovima zemljišta. U godinama maksimalne fotosintetske aktivnosti od 2. do 7. godine miskantus ima godišnji prirast drvne mase gotovo kao i šumski zasad. Dobijena biomasa energetski se može iskoristiti na više načina, a jedan od najjednostavnijih je sagorevanje osušene biomase u kotlovskim postrojenjima. Složenijim tehnološkim postupkom iz celuloze se dobija etanol za proizvodnju tečnih biogoriva. Da, to je bila jedna priča u Sloveniji koja može da se primeni ovde s obzirom na energetsku krizu, pa eto, jedna biljka može da pomogne ukoliko bude zainteresovanih. A sad ćemo pričati sa kolegom Đorđem Simovićem. Kolega Simoviću, dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje te našao. Čestitam prvo na 20. rođendan tvog portala, zato sam te i pozvao da uputim javnu čestitku i zaista ono što ima da se pročita na portalu Poljoprivreda Info, čini mi se, je li tako? Tako je. Svaka čast, 20 godina trajati nešto je zaista što za svaku je pohvala. Baš pre neki dan sam se setio onaj čuveni jubilej 5. septembar 2002. godine kada je Jugoslavija pobedila Ameriku u Indianapolisu u četvrtfinalu svetskog prvenstva u košarci. Tog dana smo započeli sa Poljoprivredom Info. Eto, vidiš. Ne možemo da zaboravimo. Ne može da se zaboravi, eto, zaista. Tekstovi i tekstova je objavljeno na portalu. Mnogo je toga bilo i kritičkog osvrta i ovog i onog, znači zaista. Poseta je dosta na njemu, mnogo šta da se pročita kada je agrar u pitanju. Pa evo, kad su brojevi u pitanju, negde, kada je o sadržaju, negde
nešto malo ispod 10.000 članaka, vesti, najava događaja, intervjua, kolumni, rubrike predstavljamo i tako dalje. 13.000 ljudi koje nas prati na društvenim mrežama, na Facebooku, ne znam koliko na Twitteru, na e-mail biltenu nas prati 2.000 poljoprivrednika, ljudi iz ministarstva, sa fakulteta, tako da je to jedna referenca stvarno onako za divljenje i treba opstati bilo šta da radiš 20 godina, opstati. A boga mi, ti si tu blizu. Ja imam 22. Tako je. Malo, znači, jednu godinu skoro stavim, površnjaci. Stvar, tu smo, što bi rekli. Kako uspevaš? Pa, kaže, držimo se onog kriterijuma, dakle, za konzumenta informacije, da svaki naš sadržaj mora da odgovori na dva pitanja. Pod jedan, šta sam novo saznao, i po dva, kakve ja koristi od toga imam. Svako ko čita mora se naći u tome. Sve ostalo je propaganda. I mi poštujemo naše čitaoce i tako opstajemo. Nema nas puno, svesna si, pratimo portale, sve ovo što se poslednje vreme događa, bitno da se stavi naslov, tekst uopšte ne prati šta naslov, i konzumenti informacije to čitaju i na kraju postaju razočarani. Ali bitno je da izbaci 10 koje kakvi članaka, pod navodnicima članaka dnevno. A mi ne izlazimo toliko, ali kad izbacimo kvalitetno, i onaj ko nas prati ne odustaje. Znači, integritet se stiče, kao što si ti stekao sa otkosom integritet, tako se mi nadamo da smo to uradili sa poljoprivredom. Pa zaista jeste, treba se informisati, jer ti tu si baš onako. Hteo sam da se nadovežem na to tvoje. Znaš, kad nam predavanje neke od starijih kolega novinara, kad se ono drže, što na izlogu to uradnje, međutim sad, nažalost, nema toga. Da, jednostavno... Samo stave izlog u radnji kad vidiš duplo da izvinu gol. Da, jednostavno, pojavilo se toliko portala, naslov, tekst ne prati, nepismeno, stilske greške, jezičke greške, gramatičke greške, kako da kažem, kao da to se u modernoj terminologiji kaže avatar. Dakle, kad sedneš da pišeš nešto, zamisliš tog poljoprivrednika, seljaka, mučenika koji se pati da opstane, da prehrani svoju porodicu, i sednem i ja njemu pišem tekst. A ovi koji, bitno je da staviš, ne znam, 500 reči, 1200 karaktere, i ti si svoje završio. Uopšte nisu ljudi svesni kome pišu. Tako da kažem, taj stvarno potrebe su godine. Ali srećom, hvala Bogu, pa imaš ciljanu grupu, ciljane posetioce, ciljane pratioce, ciljane... To je nešto što zaista, isto to se trudim, isto što si rekao, znači ciljano. Svako može da gleda, svako može da čita, ali je poruka upućena tačno tim ljudima koji si naveo. Onda druga stvar, rekao, naravno, za 20 godina imate u kolumni, ima dosta kritičkih tekstova, ali velika je razlika između kritike i kritizerstva. Znači, kritiku mora da prati argument. Da. Kritikuješ i daješ rečenje, a kritizerstvo je ono samo nekog diskredituješ na bazi njegovog izgleda, ne znam, nešto što se spoktaka u rečenici, to nije to. Ali, kažem, potrebno je vreme, integritet se stiče, znači vremenom, a jako lako se gubi. Časom padneš. Kaže, kad se penješ gore, nemoj da... Inače, kad silaziš, gotovo je. Tu nema šanse. Šta sam teo da kažem? Ajde, pričamo sad o poljoprivredi info. A ja sam teo tebi, kao ping-pong, da ti vratim lopticu za otkos. Svojevremeno, kada si mi rekao termin da će otkosa biti subota 20 časova, ja, pošto sam stvarno prošao sve medije, radio, televizija, štampa, internet, prvo pitanje sa sebi postavio, subota, 8 uveče, prime time, ljudi uglavnom gledaju televiziju, nisam možete mogao da budem svesna koliko će poljoprivrednice... Sećaš se kad smo, tako ću baš reći, divanili baš kad smo rekli, kad kažeš bići, rekao, Đorđe, ne plašim se konkurencije, i to je apsolutno to. I ti isto u tom tvom segmentu, znači, ne plaši se konkurencije, konkurencija je zdrava, dobrodošla, svako svoj program neka izloži, nije problem. Gledalac je tu ili čitalac, on je taj koji odlučuje o svemu tome. Tako da to je zaista, čestitam ti još jednom, daj Bože da traješ još, ne znam, 100 leta, što bi rekli. Isto i ja tebe želim. Hvala ti. Ajde se vratimo malo sad na ovaj segment grožđa. Tu si mi stručnjak. Pričali smo o ovoj rakijadi sad u Čurugu, najverovatnije. Siguran sam da nećeš odustati, jer stručnjak si iz te oblasti. Kakva je situacija?
Pa evo, ja sam na Divčibarama... Vidim da si obro šljivu. Da, prvo je bila Lepotica, pa Čačanska rodna, sada sam Stanley. Stanley je fantastično kvaliteta, ukusan, pun je šećera, pun je tečnosti. Doduše, mraz je dobar deo obro ovog proleća, ali ono što je ostalo, bit će vrhunski kvalitet i vrhunska rakija. Ono što mene jako boli, baš sestra gore od strica na Divčibarama brala, je Stanley koje fantastične zapremine, malte ne kao jabuka, pun je šećera, ukus topi se ustima kao kajsija i pita mi koliko ti taj Stanley plaćaju. Kaže, ovo je najbolja cena koju mogu da izvučem 25 dinara, inače plaćaju 18. Pre neki dan dobijem informaciju da u Blacu plaćaju šljivu 13 dinara, Na veliko, ko hoće. A ovi što beru traže 10 dinara. 10 dinara, 3 dinara. I onda uđem u trgovinski lanac i nađem neke klikere, a ne šljive. Ja sam isto išao, veruj mi da tražim, jer ja sam plaćao 25 dinara. Sam platio 200 kila šljive, sam kupio, to sam baš, znači, ali 90 i nešto dinara sam gledao šljivu. I 13 dinara, 113 dinara ili 120 dinara šljiva, to nije šljiva. Ja sam ovo gledao po 90. To su klikere. I onda... Zar stvarno mora od otkupne cene do trgovinskog lanca i rafa da bude razlika 4 ili 5 puta? Ja se sećam, bio sam tinejdžer, ti ljudi su živjeli od 30 ari maline, kupovali traktore, zidali kuće. Hoću da kažem, ne poštuje se sirovinac. Ali kompletan kajmak se prelio kod ovih drugih, više nema tu ta marža da se kontroliše, da nešto uradi, da ne može, jer ovaj kad uzne ovu vodu, on je uzne za 10 dinara, kod mene proda za 100 dinara, pa ljudi moji, 10 puta zarada dito ima. Teo sam da kažem, jedna je stvar kad vi vidite, recimo ovaj naš drugar, kolega, publicista, novinar Brane Gulan, kad piše koliko je sela u Srbiji ugašeno, a kad vi na jednom području, kao što sam ja tamo, kažem, pod Divčibara, na dedovini gledam 50 godina kako se selo polako gasi, nestaje, smanjuje se. A sigurno ne bi bilo tako da je ta proizvodnja održiva, dakle, za taj proizvod da dobija seljak adekvatnu cenu. Malo pre sam bio na Ukusima Vojvodine, pitao sam za grožđe sa Sinišom Ostojićem. On je enolog Instituta za voćarstvo i vinogradarstvo u Sremskim Karlovcima. I oni su obrali beli sorti čiče Sauvignon, italijanski rizling. Kaže da je malo su ih poremetili, svi smo očekivali ova sušna godina i tako dalje, međutim poslednje kiše su ih malo su poremetile i smanjuje se taj procenat šećera i kaže ko bude imao 13% alkohola u vinu, ali opet vino, dok je ljudi hrana će se proizvoditi, pravit će se vino, vino će se piti i tako. I ne može svaka godina da bude ista, nije vino Coca-Cola. Da mi ne daš čovjek koji ima, kaže, pozdrav za voditelja, autore Đorđa i tebe. Hvala veliko. Gledalci, ovo već neće ovako da radi. Znači i ti koristiš te nove tehnologije. Pa zato... U realnom vremenu odgovaraš. U realnom vremenu sve se radi. Tako je. Šta ti je plan kada je ovaj portal u pitanju? Kada je portal u pitanju, plan je... Do sada smo imali dve verzije Poljoprivreda Info. Sada bih trebalo do nove godine ili početkom sledeće da izbacimo treću verziju. Činjenica, ako se prati analitika, da najveći deo naših poljoprivrednika prati portal putem mobilnih telefona. I naprosto 85-90% posjeta uređaja, znači jedan dođe preko desktop računara, 9 dođe putem mobilnog telefona i treba presložiti taj sadržaj da bude čitljiv. Nisu svi sa 20 i kusur godinima, 50, ne vide ljudi dobro. Tako da to mora biti čitljivo. I druga stvar, sam sadržaj mora biti ono što bi se reklo u glavu. Dakle, da sa naslovom, pod naslovom i sa prvih par rečenica zakačiš čitaoca da nastavi, znači nema više uvoda, nema više početka, ono što znamo, 5. do 25. oktobar, optimalan rok za setvu pšenice, pa sad je i produžen. Hoću da kažem, znači u glavu ono što sam rekao po jedan, novo i kakve ja koriste, samo nove informacije, ali stvarno tehnologija u proizvodnji hrane toliko napreduje, samo u posljednjih nedelju dana koliko sam ljudi upoznao, neke nove stvari su se mi otvorile po pitanju đubrenja, kao da nisam agronom, kao da nisam 25 godina u toj oblasti, tehnologija napreduje. Uverujem da ćemo sad u realnom vremenu da pročitam poruku. Tako je, da. Tehnologija napreduje, a mi smo tu da ih pratimo i da narodski rečeno sažvaćemo to za konzumente informacije koje nas prati ove godine. Đorđe Simoviću,
kako je, ti si i na Radio Novom Sadu. Tako je. Svako jutro budite poljoprivrednike u 8 časova sa nedeljom, prepoznatljivom nedeljom. Da, nedeljom emisija Poljoprivredno dobro, 72 godine, najstarija emisija u poljoprivredi u Srbiji. U ovoj sad, u nedelju, emisija je sklopljena sutra, znači montira se, znači ne ide uživo. Naravno, tema će biti mleko, a šta, naravno, poslednjih 5 godina mi upozoravamo da će se ovo desiti. Koliko smo sada pričali, zato ne otvaram, veruj mi. E, a sada, kad su potrošači videli da nema na rafovima domaćeg mleka, onda se pitaju šta se dešava. I onda smo sve podsjetili, znači, sutra ću podsjeti svoje slušaoce od pogrešne privatizacije pre 20 godina. Znaš kako kažu, kada uđeš u pogrešan voz, svaka stanica je pogrešna. E sad, i samo sam... Gde god siđeš, pogrešio si. Prvo sam skenirao situaciju kakva je trenutno i onda sam dao, ovako su Slovenci privatizovali svoju mlečnu industriju, ovako smo mi i tu smo gde smo. Đorđe, puno uspeha u radu i da nastaviš još bolje da budeš, što bi rekli. Eto, želim da se tebi desi sve što meni u poslovnom planu. Hvala, takođe, da si mi živi zdrav. Đorđe Simović, kolega vaš i moj, gost je bio u emisiji Otkos, urednik portala Poljoprivreda. Poželili smo jedan drugom da trajemo još dugo, što bi se reklo. A idemo sad da pogledamo Kmetiju Borko, tu taj seoski turizam u Sloveniji, i stavljamo tačku na ovu emisiju da vidite šta Majevica iz Bačke Palanke nudi. Ono što ste videli na društvenim mrežama, to je istina. Sada će o tome pričati Radovan Komad iz ove kompanije i verujte mi, ove cene koje su oni ponudili za poljoprivredne proizvode u zamenu za svoje mašine, retko gde ćete vidjeti. Kod nas u Srbiji seoski turizam je zaživeo. Doduše ne u punom obimu kakav bi mogao, ali ove slike iz Slovenije o istoj temi, o seoskom turizmu, dobro će doći da vidimo gde smo u ovom postu. Mi smo bili u Kmetiji Borko, koja radi ovaj posao, i možemo vam reći da smo se oduševili sa svim onim što smo videli, što smo probali i što smo na kraju sve sveli na jednu rečenicu. Bilo je predivno da bi duže trajalo. O poslu Kmetije Borko naša sagovornica kaže. U osnovi smo vinogradarska kmetija koja ima 6 hektara loze, a turizam smo napravili 2003. godine. Smo išli na raspis za evropska sredstva SAPARD, dobili novac i 2005. smo otvorili turizam. U junu turizam, a u septembru sobe. Isto imamo nastanitev da gosti stanuju. Za turizam smo se odločili jer imali smo goste u podrumu glavnem Ljubljana. To je bilo daleko, ako su se malo napili, nisu se upali vraćati s kolima u Ljubljano, onda nešto napraviti da ćemo spavati kod vas. A kad smo spavanje napravili, oni gosti su dosta pomrli, pojavilo se puno novih vinogradara i pala je prodaja vina, tako da smo tak radili. A poslije se nimala tato i mamo nepokretna u krevetu 7,5 godinu svakog i smo ispali iz trga, tako da smo vinu kasnije, oziroma grođe, prodavali radgonske klete. Mi pa vodili turizam. Sad sam zbog zdravlja dala vinograde u najem i imam samo turizam. Iz SAPARD-a smo dobili 30% investicije koja je bila prijavljena. Ali to je samo osnovni denar, bez poreza, jer su kazali porez možete dobiti vratani od države. Dobili smo 18.000 evra. Nama je to bilo puno. Na raspisu smo radili jedan mjesec. Trebalo je puno papirologije i puno papira slati u firmu u Ljubljano, ali bili smo uspešni pa smo dobili. Ovih par nije trebalo vratiti, tako je bilo lakše graditi i delati. Mi nudimo gostom u turizmu, imamo samo skupine, nimamo javno otprto za svaki vikend da lahko dolazi svaki ko želi, ampak samo najavljene skupine. I pripremimo hranu koja naruče. Ako je grupa, onda šaljemo jelovne liste,
pa se oni odluče šta će jo, da im pripremimo. Mi imamo veliku baštu, zelenjavo, povrće, to imamo sve kod kuće, imamo i svinje, da imamo meso i pileće, ne, pripremamo samo tradicionalno jelo našo, tako bio bi kazali, jer po jednom hoćaju da jedaju bograč, onda trebamo nešto dokupiti, mesa, ali uglavnom imamo svoju hranu. Naši gosti najviše vole gibanicu, to je naša paradna stvar, ne? Kupus, jedan naš način napravljene. Ovako nešto može da se uradi kad postoji ideja, ali kad postoji pomoć države i evropskih fondova, jer objektivno Slovenija je bogom dana za seoski turizam, kao što je i Srbija. Mi imamo mnogo toga da učimo, ali moramo istaći da su kod nas takođe veliki pomaci, pa imamo gazdinstva koja bi mogla da konkurišu slovenačkim. Biće ih još više, jer kroz prizmu ove priče i drugih priča iz ove oblasti koje Otkos donosi, mi dobijamo i volju, i snagu, i energiju da ostanemo do kraja ovim da se bavimo. Kao što sam rekao i najavio, kao šlag na tortu pričamo o proizvodima Majevice iz Bačke Palanke, o onome sa čime su oni izašli, kao prošli put kada smo pričali o pšenici, ceni pšenice, otkupnoj ceni i svega onog što se dešava. Radovan Komad, vaš i moj gost. Dobro večer, da mi došao, Radovan. Slaviša, dobro večer vama i svim gledalcima. Radovane, prvo i osnovno, kako je sve teklo ovo što se do sad izdešavalo kada je pšenica u pitanju, otkup i sve ono, ta akcija kako prošla i kako prolazi? Što se tiče pšenice, sve je prošlo maksimalno korektno. Ljudi su ispoštovali sve što je bilo do njih. Što se tiče predaje pšenice, konkretno u naše silose, obračunata je cena po 52 dinara svima sa PDV-om. U zamenu su dobili mehanizaciju za tu količinu pšenice koju su predali i što se tiče pšenice, ostala je ta cena, znači od 52 dinara i dalje je aktuelna robna razmena za pšenicu. Ko i dalje nije prodao pšenicu, može da obavi robnu razmenu po 52 dinara, što je i dalje mnogo povoljnije nego da direktno uzmu novce od otkupljivača. Mnogi su baš na društvenim mrežama kada ste objavili ove vesti, zato sam i pozvao kao goste, moramo opet da budemo tu otvoreni, transparentni, da to uradimo. Sada ste otvorili još neke linije po ovom pitanju. Koje linije imate, šta je u ponudi, sada upoznate naše gledalce? Pa mi aktivno pratimo postojeću žetvu i sve što se dešava, to nezadovoljstvo po pitanju suše. Moramo i ovu priliku da iskoristimo da opet nagovestimo i ponovimo ono što uvek ponavljamo, koliki je značaj kupovine domaćeg i koliko zapravo... Recimo, evo ovo samo za soju, recimo. Koliko zapravo jeste ovi problemi nemaju toliko veze sa sušom, koliko imaju veze sa nedostatkom svesti da treba novac da nam ostaje u Srbiji. Šta bi se recimo desilo da u ovom momentu imate još nekog sagovornika koji proizvodi sisteme za navodnjavanje i ponudit će ih pod ovim uslovima pod kojima i mi nudimo naše priključne mašine. Znači, ova situacija ne bi bila toliko crna. Znači, opet ponavljamo, značaj domaće proizvodnje i toga da novac ostaje u Srbiji mora da bude tako. Vi ste nagovestili da retko gde ima da se vidi, to je sve super, nema nigde da se vidi. Znači, upravo ovo što vi radite s ovim što ste izašli, upravo domaća industrija, to je to. Jedini privredni sistem koji u ovom momentu i proizvodi ove priključne mašine i koji ih nudi pod uslovima pod kojih nudima, uvrstili smo kukuruz i nastavili smo sa robnom razmenom što se tiče soje. Kukuruz se obračunava po ceni od 44 dinara sa PDV-om, dok se soja obračunava po neverovatnih 117,5 dinara. Upravo gledam, mart je bila 95, septembar 117,5. Ja bih volio da vam pokažem samo jedan moment. Ova sejačica, sad recimo vi želite da kupite četvorednu sejačicu Maju, ovo je cena iz marta od 937.000 dinara. U martu ste trebali da predate 9.863 kilograma. Danas, da tražite ovu sejačicu, predajete 7.976 kilograma. Znači, skoro 1000 je tako, 2000 kilograma, ne, tako 2000 kilograma, skoro manje. Znači, nije se dogodilo to... I onda ovo sad, kada uznete...
Koliko bi sad to cena na berzi kada gledate ušteda? Cena na berzi i sve, ja bih ovo najradije da uporedim sa sistemom subvencija, pošto poljoprivrednici najradije kupuju mašine kada može da ih pomogne država i to jeste najbolji mogući vid. Tu dobijate oko 50% iznosa bez PDV-a, one osnovice. Znači to sa PDV-om dođe do nekih 40%. Po sistemu naše robne razmene vi imate uštedu koja ide i više od 30%, zavisno gde su postavili cene za soju, recimo, u ovom momentu. Akontne cene su negde i manje od 80 dinara, tako da uz ove uslove vi praktično dobijate skoro pa iznos koji vam i država pruža kada aplicirate za subvenciju, a jedina prednost osim te je i to što ovde 100% prolazite, dovoljno je da donesete soju, mi mašine sve imamo na stanju, soju, kukuruz ili pšenicu i da obavimo trgovinu. To sam htio da pitam, znači svaku vašu proizvodnu mašinu, znači tu koju imate, koju proizvodite, mogu da trguju u ovoj robnoj razmeni. Jeste, sve što dolazi u našem programu do sada što je bilo poznato, s traktorom nastavljamo dalje što treba da razvijemo. Od januara sljedeće godine nadamo se da će i on biti uvršćen u ovaj sistem, traktor i 7 priključnih mašina. To je onaj paket koji smo spominjali. Ovo je praktično jedno zagrevanje za taj finalni paket koji će doći, a onda ćemo pokušati da rešavamo i ove probleme suše, pa da ponudimo i sisteme za navodnjavanje. Da ne bude svet baš da je crno. Našim gledalcima opet smo pripremili iznenađenje. Radovan će ovoga puta isto reći, a naš Srđani i Soke će kolege zapisati, ali bi molio samo oni koji nisu dobili. Šta ćemo ih nagraditi, 3-4 gledalca, koliko ćemo? Nagradit ćemo ih sa našim majicama, kačketima, talandarama da mogu da pripremaju. Eto, pojam paket majevice, znači vidite broj telefona koji je ispisan na ekranu, vi koji niste dobili do sad, to bi vas molio da se javite, znači da ostavite broj telefona, odakle ste i ime, prezime i odakle ste i broj telefona, tako da će vam stići na vašu kućnu adresu ovo što je Radovan rekao. Eto, podrška i od nas po tom pitanju da i naše gledalce koji su uz Novosadsku televiziju emisiju Otkos nagradimo. Ovo ste sad skoro izašli. Jeste, početkom ove nedelje. Kako je prihvaćeno za sad? Prihvaćeno je veoma dobro, znači što se tiče cena i dalje za svoju nisu ljudima poznate, postoje te akontne cene. A kad vidi 117 dinara, kako komentariš? Pa osnovni komentar i razlog zašto sam se uopšte odlučili da dođemo večeras jeste to da li ste promenili osnovnu cenu mašine, pa ste sad podigli na 117. Znači treba opet ponoviti. Evo demanti, znači sve, znači robna radnja. Cena je apsolutno ista kao što je bila i ranije. 937.000 recimo za ovu sejačicu, znači to je ovaj. Sada treba predati realno manje dosta soje nego što je to trebalo pre 6 meseci. Ono što uvek posumnjičavo jeste, kaže, evo podigli ste cene mašina pa ste nam podigli i cenu ove naše robe. Znači, nisu se menjale cene, znači dinarske cene se nisu menjale za proizvode, promenio se isključivo paritet, soja 117,5 dinara, kukuruz 44, a pšenica 52. Znači, najpovoljnije sad za sad, ove cene ja kad sam video, zato sam rekao, Radovane, dolaziš. Znači praktično ovo je poruka da ljudi ne moraju da čekaju januar da bi se raspisale državne subvencije. Ovo je nešto malo nepovoljnije u smislu uštede koju ostvaruju kada dobiju povrat od države, ali ovo je sasvim sigurno da ćemo da odradimo ovaj posao, da ispoštujemo, da isporučimo bilo koju mašinu ukoliko dobijemo tražene količine. Na čitavoj teritoriji Srbije? I na čitavoj teritoriji Srbije i ovo su, dakle, isplati se ljudima da doteraju i sa juga Srbije u Vojvodinu svoje rezultate rada od kukuruza, soje, znači jer su pariteti veoma povoljni i doterivali su na ljudi pšenicu čak i iz Negotina i to nije nikakav bio problem jer prepoznaju kada matematički saberu koliko im je isplativo da to obave. Znači od sejačica, ovih drugih radnih mašina, sve to što imate u ponudi, znači svako ko
hoće, može da uradi ovaj posao sa vama, yes, da iskompenzira, yes, da to uradi. Od mašina za pripremu zemljišta, setvo spremača, tanjirača, raznih vrsta tih sejačica za kukuruznih, žitnih sejačica, mašina za obradu zemljišta, međurednu obradu. Znači sve imamo na stanju. Po široka je sisteme, paleta proizvoda koju imate vi tu, nema šta, to je... Tako je, recimo vama treba, vi sada stočari imaju malo povoljnije uslove što se tiče rasta cena mesa. Kad im treba cisterna, sada mogu da je plate, znači ne moraju da čekaju nikakve cisterne iz inostranstva, imamo sve na stanju i bukvalno je sve u svim proizvodima ista reč. Evo, ljudi koji gledaju, kaže Slaviša, baš ti je dobra emisija, pozdravljam goste iz Majevice, odlična akcija i vrlo rado ćemo koristiti. Miloš iz Bečeja, pozdrav. Pozdravljamo i mi Miloša i sve koji se gledaju. Tako da to su, evo, gledalci koji imaju broj telefona, sada tako se javljaju. Zaista, i meni je ovo, sa ovakvom cenom, jer to je izaći, sada je prava hrabrost i pravo ono, ali kada imate kvalitetan proizvod, kada imate sve ovakve i domaće proizvodnje, to je za svaku pohvalu. Zapravo se samo o tome i radi. Šta je neki plan, Radovane, u proizvodnji nešto da se prihvati još ono što, kakva je tu situacija sa izvozom, sa tim delom? Mi smo, što se tiče srpskog tržišta, do sada ukupne proizvodnje, negde oko 30% je otišlo za srpsko tržište, više od 70% je izvoz, izvozimo u više od 40 zemalja, vi ste nas ispratili u Sloveniji. Da, to sam htio, Radovane, u Sloveniji. Ono što smo imali prilike da vidimo sa vašim partnerom, yes, gledalci emisije, otkud su videli ove prošle emisije? Samo u posljednje 4 godine mi u Sloveniji imamo preko 300 novih kupaca, znači pojedinačnih gazdinstava preko te naše distributivne mreže. Ista je reč i o drugim tržištima, jer zaista je dosta teško vreme gde ni inostrani proizvođači nemaju mašine na stanju. Mnogo se čeka, znači i Slovenci imaju domaću proizvodnju i prikolica i cisterni, ali opet i mi nađemo svoje mesto tamo kao što i oni nađu svoje ovde i sve funkcioniše onako kako bi trebalo. Uvijek može naravno bolje, ali zato smo tu da najpre shvatimo da domaće treba da kupujemo da bi novac ostajao u Srbiji. Onda nam suša neće biti problem kad sledeće godine Majevica dođe kod Slaviše i kaže možemo i sisteme za navodnjavanje da vam damo, možemo da vam damo na paritetu kukuruza 117,5, ali moramo, odnosno soje. Da, ali moramo da poštujemo domaće, moramo da razvijamo kako poljoprivrednici Majevicu, tako i Majevica podjednako da vraća. Prepoznali ste to partnerstvo? Jeste, a mislim da smo ovim gestom stvarno pokazali nešto zaista kome treba mašina, što niko ne može da uradi u ovom momentu. A mašine, možda se uverimo, vrhunskog su kvaliteta, bez obzira na sve što mogu da pričaju, pariraju i svetskim proizvođačima koji su ovde. Tu nema dileme. Znači, kome treba mašina, a sa ovakvim uslovima ne treba čekati, apsolutno. Ne treba čekati ni subvencije, ništa. Ovo je sasvim... Ovo je njemu subvencija, zamislite, dve tone soje što je trebao u martu, 2000 kilograma manje sada daje u septembru da bi uzao ovakvu jednu sejačicu. Tako je. Znači, to su sve crno na belo, što bi rekli. Ne može čovjek da apsolutno kaže sebi da... Ko hoće, može da dođe, da pita, da proveri, da se uveri. Jel treba da čekaju mašine kao što čekaju u inostranstvu? Ništa se ne čeka, znači. Ništa se ne čeka, sve ima apsolutno na stanju. Nikad ne bismo dopustili sebi da dođemo ovde i da pričamo pred ljudima da nešto imamo, a sutra da nas zovu da kažemo morate čekati 3 meseca da bi došlo, to ne postoji. Roba, prikolica se tovari, nosimo sejačicu, nosimo bilo koju drugu radnu mašinu koju imamo. Jeste, ljudi doteraju na naše silose svoju pšenicu, kukuruz ili soju. Istog tog dana mogu doći preuzeti mašinu i... Stvar rešena, što kaže roba odnešena, nema šta to, tako se dešava. Radovane, šta bi poručio gledalcima naše emisije i zaista još jednom sve pohvale za jednu ovakvu akciju da taj srpski proizvod, srpski brend Majevica bude prva koji izlazi sa ovakvim akcijama za pomoć. Kada kažete da se poljoprivrednici pomognu Majevici, da Majevica isto gleda da im još više i još bolje uzvrati. Pa poručio bih da nam ni suša, niti bilo šta neće u budućnosti biti problem ako zauzmemo takav pristup da... Oni koji su na lokalu i oni koji se bave proizvodnjom, znači mi se bavimo proizvodnjom mašina, poljoprivrednici proizvode žitarice. Mi moramo da vodimo glavnu reč, a ne trgovački sistemi, ne
uvoznici poljoprivredne mehanizacije, ne otkupljivači koji najviše zarađuju na žitaricama. Mi moramo kao proizvođači da vodimo glavnu reč, a oni tek onda dolaze posle toga. Znači, proizvodnja je nešto što drži... Proizvodnja je osnova i samo na takav način možemo da idemo stepeni gore i da kad bude suša da nemamo... Razvijajmo domaću industriju jer ona razvija nas. Jeste. Radovane, puno sreće i uspeha i puno uspeha u ovoj akciji da se što više i što masovnije opremi srpski seljak sa proizvodima iz Majevice i uz vrlo, vrlo povoljne uslove koje ste zaista sada izašli sa otkupom i soje i kukuruza i pšenice, tako da poziv svima da ukoliko im fale mašine da se obrate Majevici. Hvala lepo i mi svi iz Majevice želimo vama svako dobro i gledaocima i tebi Slaviša. I... Bilo mi je zadovoljstvo što takođe. Smo zaista ovakvu jednu akciju imali prilike da podržimo i da saopštimo našim gledaocima poljoprivrednim proizvođačima. Hvala još jednom. Radovan Komad, vaš i moj sagovornik. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Vidimo se sledeće subote sa novim gostima, novim temama i sve ono što nismo emitovali, emitovat ćemo tog 17. 10. oktobra iz studija Novosadske televizije. Prijatno i sve najbolje i za kraj ne menjajte kanal, ostanite uz najgledaniju Novosadsku televiziju.